Svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i danas ovdje, kao što vidite, ovdje je danas s nama Teja. Teja. Danas snimamo DIY uskršnja jaja. Danas ćemo farbati jaja, također ih ukrašavati, a pravit ćemo i neke korpice za jaja. Kako bi mogli da vam damo inspiraciju za Uskrs koji se sada bliži, tako da... Kao što je ova inspiracija. Teja je već napravila njenu korpicu zato što je tako htjela, ali mi ćemo danas napraviti dve korpice, pile i zeku. Tako da, idemo da krenemo u farbanje jaja. Ja imam ovako jaje. Ja imam pravo jaje. I ovo jaje što imamo ovdje ćemo ga zajedno farbati. Tako smo naučile. I idemo video. Da. Ja ću moje jaje, ovdje imamo puno boja. Prvo ćemo da pokažemo šta sve imamo od ukrasa i sveta. Prvo imamo... Teja će da vam pokaže prvo. Imamo ove male zvijezdice. Jedna je... Evo ovako ću ja da pokažem. Jedna je žuta. Evo vidite. I jedna je plava. Da, imam i ja moje. Ali dobro, pošto će moje jaje da bude žensko jaje, ja sam odlučila pošto je... Da, i moje je žensko! Dobro, ja sam odlučila, napravila sam kao neku kosu, posle ćete da vidite, namestit ću sve. I ovo je moja kosa, ja sam tako htjela, pošto ne imam ovakvu kosu, ja imam sad ovakvu kosu. Okej. Ovdje imamo šljokice. Šljokice, malo su potrošene. Šljokice. Ovdje imamo cirkone. Ovdje imamo gumicu. Ovdje imamo ovo za tapkanje boje. Ovdje imamo četkice. Flomastere koji svetle u mraku. Tu također imamo jednu najbitniju stvar što je za danas. Lea, njene već prskane. Ja voda. I naša voda. Ja skoro da sam popila. I također imamo ove svetlucave papiriće, koje će nam pomoći da ukrašavamo. Još imamo još nešto što je... Ove obične papire. Imamo još nešto što je najbitnije. Mislim da je to iznenađenje za ove. Imamo i lepak. Da, junior lepak samo što. Imam još nešto za jaje. Za jaje? Ajde šta? A, da, imamo dve čokoladice, Snickers, njih ćemo staviti ovdje, pa ćemo na kraju video da ih pojedemo. Ne, to su... A, da. Imamo ovdje ukrase, male jagodice. Jače jagode. Makaze, čašice u kojima će da stoje naše jaja da ih farbamo i jaja. Ja moram moje polako, zato što moje je... Pravo. A moje je stiroporno, pa ću je posle zajedno da farbamo pravo. I, ja bih rekla ti da možemo da krenemo u video. To ovdje se sati krećemo. Idemo u video. Ajde. Imamo ovdje isto i boje, pa ćemo sada da izaberemo boje. Ima jedno i na sto. Ima jedno i na sto. Ljudi, mi smo ukratko sad na polju. Lepo je vreme. Ne znam kako se prima ova boja. Ne znam, ja ovdje imam dosta boja, ali nisam sigurna. Ja ću ovu boju. Dobro. Ovo svekli u mrak. Ja se sada... Ljudi, ovo svekli u mrak. Dobro. Ja se sada, to jest sad biram između ove crvene i ove zlatne, tako da mislim da ću zlatnu. Ja ću srebrnu. Malo da pomerim ovu čašu, da nam ne smeta i mi idemo. Ja ću ovo te ja da krenem. Stavit ću ovdje kako bi mogla da... Ne, najbolji bi bilo ovdje da stavimo. Eto ga, tu će moja da bude. Malo smo propastili stvari, ali kugaš više. Evo, ja sam umrla. I povidi ti koliko boje. I ja ću da krenem te da farmam polako. Možda će malo da bude zelene na ovom jajetu, zato što sam slučajno na ovoj četkici stavila zelenu boju. Fuck. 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 Kako sad obrišemo? Nikad. Uvijek se nađe nešto. Stvarno se nađe nešto. A u nedelju, ove nedelje, što sada sledi ova nedelja,
stiže i specijal kako snimamo video sa Badijem i Teom i kako ja snimam video, tražimo slatkiša u dvorištu. Ljudi, ovo se malo ne vidi dobro, ali šta hoće. Evo ga, sada nastavljamo. Tamo je uglavnom naša mama, nema veze. Muzika se čula samo u uvodu. Ako se pitate zašto se više ne čuje, zato što u toku videa mi hoćemo da pričamo, shut the fuck up! Joj, ja si to prdnula. Ne. Badi što ti smrdi. Da ti štrafim glavu, da vidim glavu. Čekaj da vidim kroz zubu u stvari. Nema ništa. Vidiš da nisam. Jel ti se dobro prima na jaje boja? Pa da. Meni novo neće toliko da se ta boja prima, ali nema veze, bože moj. Kod nas u vrtićni, ja ne znam kako su oni napravili onako stiropole jaja. Znači mi mažemo s bojama, mi mislimo da neće se dobro vidi, kod ono nema, kod ono je jaje, kod ono su nešto napravili. Znači to se toliko dobro. Mislim da baš niste razumeli tvoj rečnik, ali dobro. Nisam ni ja. U ljudi, ali... I vidi kako se lepo primilo! Vidi! Super, moje boje je zlatno ili žuto, kako je vama? Koje boje? Ali to više izglede kao žuta, ali dobro, nema veze. Malo sam ufarbala i čašu, ali koji moj djavo sad? Pa, koji djavo moraš da paziš? Nema veze, ufarbat ću celu sto ako treba. Stavili smo ove papire. E, ne lupaj, stavi onda mi se razbije jaje. Malo mahni tu tvoju smrdljavu ruku. Moja smrdljava ruka. Šta ti gleda umazano? Ha? Ništa. Umazano si me? Ne. Sad... Fuck. Šta fuck? Moram da čekam da mi se... Jako se umažem, nema veze, malo ću posle da se... A što, šta trebaš da... Pa, čaše se pelju. Pjeru, tako da... Da, bebe! Ne, fuck! Gdje sam ovdje? Lelej! Što su ovo moje jaje? Ovo moje jaje skrače, buk! Ovo moje jaje živo! Pa trebaš da ga držiš. Kako se ovdje pribila zeleno boje? What the fuck? What the fuck? A, joj, brate, mili! Pa lako! Mislim da ću da dodam još neku bolju na ovo moje jaje, zato što moje jaje ima da crkne s ovu zelenu. Katastrofa! Če mi bude zeleni monstrum od jajeta. Ljudi, ako niste znali da me je Lea naučila da igra Minecraft, tako? Da. Neće da izaće prelažati. Ali mrzim red još uvek reklame! Stavit ćemo ovu bolju. Šta mi je tako ćemo? Ja stavim se kod konj. Leti si konj. Znam, ali nisam Šone konj. Sorry Šone. Nisam tako mislila stvar. Ali. Šone je tvoj omiljeni od Joven. Pa i Šone ima i Krsko. A i Dextrok. A i Baka. Meni si svi. Baka, ovdje ću morati da vrišim. Pa vidi da, ali to ti papire. To što? A kako bi izgledala... Tako ćeš? Da. Baš lepo boje. Mala. Ako umažemo malo prste ljude... Ljude da umažemo! Ne! Čekaj da vas malo... To je tvoja kamera. Koji džav? Jo, ne vidi što da ti maže! Ja sam nešto... Aha! Ja tebi... Konju! A pa ti mađe majd! Ja mislim da je ovo okej boja za jaje. Malo sam miješala, ali ne ulazi. Ja sam malo ofarbala i čašu, ali dobro. Opreću se. Opreću se. Kako da neće? E, tako. Ljudi, ja
stvarno moram sad brzo da idem po neku stvar. A mi vam se javljamo kad nam se jaja malo osuše, je li tako te ja? Mhm. A javljamo se kad nam se jaja osuše, idemo. Te stavaju tufnice na njeno jaje. Da. Evo ja mogu da vas zanimam dok se lej suši jaja. Pošto ja ću svakako ukrasi još neke da dodam. Jedem Snickers, koji je reklama, evo jedem Snickers. Jedem, jako. Ok, zašto, i za kašnje da bude. Ja bolje, Bog te mazao. Bog te smazao, sam rekla. Živili. Ljudi, ne zdravite i... Evo, ja nisam normalna. Pa nisi kad si kuvan. A? Pa nisi kad si kuvan. Ljudi, mora da duva u jada da se što pre suši. Lea, vetr će mi. Imam neku ideju da uključim ovdje fen. Da mi se suši jaja, ali to neće da bude dobra ideja.